potez o kojem priča cela planeta. Bio je to nesportski potez najveće fudbalske zvezde današnjice. Revoltiran što sudija nije priznao pogodak, bacio je kapitensku traku i napustio teren. Cristiano Ronaldo. I svi smo ga osudili. Šokirali smo se. E, ali na kraju, na stadionu Rajko Mitić, uz korner zastavicu, traka je došla u prave ruke. Pitao je naš gost svog starešinu da li može da je uzme. I tako postao heroj o kojem pišu mediji. On se zove Đorđe Vukičević, vatrogasac, spasilac i ovoga jutra je u mom studiju. Dobro jutro, dobrodošao i hvala što si ovde. I sa nama je Miloš Majstorović, on je komandant vatrogasno-spasilačke brigade Beograd. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam na izdvojenom vremenu pre svega. I želeli smo da uključimo i Nevenu Đurđević. Ona je majka malog Gavrila. U stvari, Nevena, dobro jutro. Kapitanska traka ponuđena je na humanitarnoj aukciji i ona bi trebalo novac sav koji se prikupi na toj aukciji, trebalo bi da ode za pomoć, za lečenje vašeg sina. Prvo, Nevena, recite mi kako je vaš sin? Dobro jutro. Pa, da, to je vest koja nas je juče sačekala i onako baš smo prijatno iznenađeni i nadamo se da će eto taj novac biti uplaćen za lečenje Gavrila. Gavrilo je dobro, za sada stabilno je, da kažem, počeo da koristi aparat koji mu pomaže da diše, privikava se na njega. Za sada je sve onako u redu. Da. I zašto je važno da se nekako cela Srbija uključi u pomoć kada je reč o malom Gavrilu? Zato što je ovo onaj lek koji košta oko 2,5 miliona evra. Koliko novca je još fali? Koliko je prikupljeno do sada? Pa mi imamo podatak, zvanični podatak da je prikupljeno pola miliona eura. Fali još 2 miliona. Akcija traje od 4. marta. Nadamo se da će se uskoro prikupiti taj novac zahvaljujući humanim ljudima koji će nam pomoći, da li ovom licitacijom ili slanjem SMS porukica, nekim vidom donacija, to ćemo već videti. E, upoznaćete i Đorđa ovako putem video linka i molim vas, ostanite sa nama i nemojte da se šokirate kad čujete cifru od 1.280.000 dinara na licitaciji na Limundu. Ovo je jutros cifra za ovu Ronaldovu kapitensku traku o kojoj će vam Đorđe i komandir ispričati priču ovoga jutra. Đorđe, mnogo hvala što si došao ovoga jutra i ja bih voljela da naši gledalci upoznaju u stvari tebe. Ti si 3 godine u ovoj vatrogasnoj jedinici i kada smo juče razgovarali sa nadređenima, oni su za tebe imali samo reči hvale i svi su nekako bili potpuno su normalno reagovali na to da ono što si našao nisi zadržao za sebe, što bi možda neko uradio, nego ti je palo na pamet nešto najhumanije moguće. Ti si inače neko ko je igrao fudbal i samim tim se očekivalo od tebe da bi ti želeo to da zadržiš. Ajde mi reci te poslednje sekunde, gde se ti nalaziš i kako ti dolaziš do ove Ronaldove trake? Da, pa mi smo bili na dežurstvu na toj utakmici, kao što pravila nalažu. On je bukvalno prošao pored nas, mi smo stajali u desnom korneru, blizu tunela. Prošao pored nas i onako sav nervozan, bacio tu traku. Ja sam u dogovoru sa komandirom i sa tim momcima koji su bili sa mnom tu. Pitao da li mogu da uzem tu traku. Jedno mi je sinuo neka... I on kao može, uzmi traku slobodno, nije to nikakav problem. Ja sam traku uzeo i odmah smo planirali gde ćemo, šta ćemo, kome ćemo, tako je. Nije bilo jedan trenutku da će neko zadržati ili da ćemo imati problema oko toga. E, ali kako, dakle, osim što je bio nervozan, je li psovao nešto, jesi razumeo? Pa, pričao je nešto, ja nisam se obraćao nekim sudijama i tako nešto, nešto sebi obratio. Ali, dakle, za nas je to bio šok. To je stvarno nesportski potez bio, to bacanje kapitanske trake. Pa, nešto na što nismo navikli od najboljeg fudbalera na svetu, iako imao je debeli razlog za to, uopšte to nije sporno. Ali, dakle,
kada si uzeo tu traku, je li to neki poseban osjećaj bio? Pa da. Je li jeste? Tako je, bio je poseban osjećaj i pre svega zato što je to jedan najboljih futbalera na svetu, a posle toga zato što već imamo neki plan i razmišljamo kako ćemo i šta ćemo sa tim da uradimo. Mislim da nam je u glavi odmah bilo da li možemo nekome da pomognemo i eto. Dobro, i kako vam pada na pamet Gavrilo? Pa iskreno kažem, pre dežurstva, pre nego što sam krenuo na posao, video sam reklamu za Malog Gavrila na televizoru i rekao sam sebi, ako nešto budem dobio, ako se nešto desi na utakmici, volao bih da to bude, eto, da pokušamo pomoći Malom Gavrilu. Stvarno? To mi se nikad u životu nije desilo ranije, ali eto. I u stvari kad si video traku, shvatio si... Tako je, odmah si imao neki dio. To je ta prilika. E, ali kada sam uopšte pričao o ovako važnim stvarima, dakle, ovo je spoj humanog, lepog, neverovatnog, onda pretpostavljam da i juče kada ste se čuli sa mojim koleginicama vezano za pripremu za ovu emisiju, rekli ste da ništa ne treba da nas čudi što je Đorđe ovo uradio, da je on jedan od najboljih u vašim redovima, da postoje divni mladi ljudi i da od Đorđa ništa drugo niste ni očekivali. Retko kad se nama desilo da neko ko je nekome nadređen ima takve reči hvale. Pa za nas važi jedno pravilo da su vatrogasci i humani ljudi. Ja se s tim i da humanost stiču kroz posao. Ja se s tim ne slažem. Mislim da se humanost stiče u porodici, a da naš posao koji radimo samo omogućava da to ispoljimo na pravi način. Đorđe je jedan od svetlih primjera naše službe, Ministarstva unutrašnjih poslova, koji je pokazao da u ovoj zemlji postoje ljudi koji razmišljaju njegov način i sva ova akcija koja je njegova direktna ideja, koju smo mi zdušno podržali samo iz razloga da bi pomogli Malom Gavrilu, jednostavno moramo da iskoristimo da i pored ove aukcije koja je sa ciframa koje ste rekli nama još uvijek neverovatna je, vidjet ćemo... Koliko je milijardu i 280 hiljada dinara? To je koliko? Ja ne želim da razmišljam 10 miliona, ali ja ne želim da razmišljam o ciframa, koliko god da bude, od srca je. Nadam se da će sve ovo što se događa ovog trenutka i danas i sutra potaći naše sugrađane da jednostavno shvate koliko je ta mala poruka koju pošalju velika za jedno dete koje će živjeti jedan srećan život. I znate šta, ako se obistini ovo, a ja sad moram našim gledalcima da objasnim, dakle, na Limundu traje licitacija. Ta licitacija je jutros dostigla cifru od 1.280.000.000 dinara. I pazite ovo, sad možete da pogledate, odete na internet, mi smo sada gledali, pošto niko od nas troje nije verovao da je ovo moguće, i imate licitacije tokom noći, što negde prema našoj nekom skromnom zaključku je reč o ljudima koji su iz nekih drugih vremenskih zona, pošto se piše u medijima, sinoć se pisalo da su se praktično na ovu licitaciju za Ronaldovu traku uključili kada su čuli šta je razlog licitacije i šta je razlog prodaje ove kapitenske trake. I ljudi koji su i u svetu sporta i koji imaju mnogo novca i pretpostavlja se, evo, do jutros da je to razlog zašto je u stvari kapitenska traka Cristiana Ronalda do sada dostigla cifru od 10 miliona evra. I ne samo da će moći da se pomogne Gavrilu, nego će moći da se pomogne i bit će tu i druge dece kojima verujem da će ovaj novac značiti. Ali recite vi meni, gde je ta traka? Pa kod onoga koji je našao traku, tako. Je li vam tu? Da, da, evo. To je ta traka? To je ta traka, da. Čekajte. Dakle, evo, to je ta traka koja do jutro, spazite, do jutro vredi 10 miliona. 10 miliona evra. E sad, Đorđe, gde li je ispuštate ili je nosite stalno sa sobom? Jesam ja prva koju ste dali? Da, vi ste prvi. Spavate sa njom, jel da? Moram. Da, pa ne, ali čekajte, sad znaju svi da je kod vas.
Dobro, i do kada traje ova licitacija? Šta je sada? Licitacija traje do 72 sata od trenutka kada smo je postavili. Vidjet ćete tu, ja mislim da još sutra traje licitacija. Danas je sutra. Aha, tu piše. A, piše, preostalo vreme još 2 dana i 1 sat. Znači, još 2 dana traje licitacija. Dobro, i onda, znate sad proceduru celu vezano za to? Iskreno ne znam, ali samo se nadam da to kogoda nudi i kogoda da hoće da želi u traku da je to prava cena i da to bar malo pomogne u Gavrilu, ako nije. Mislim, to je neverovatno ta iznos. To je stvarno. Čekajte, vi na svakih sat vremena idete i pogledate, jel da? Nije sat vremena, 10 minuta. Na 10 minuta. I kad ste videli, sinoć ste zaspali i bilo je, malo pre smo gledali, sinoć ste zaspali i bilo je, koliko, 13 miliona? Tako nešto, 14 miliona. I jutro se ustajete i vidite 1.280.000.000. Pa baš ovo što je rekao komandant, što ste vi rekli, budi mi nadu to da je to otišlo u neke strane zemlje i da to sad ide nekim drugim. Pa znate šta, ništa drugo ne preostaje, nego čekajte da uključimo Nevenu. Nevena, pogledajte, ovo je ta traka koja će doneti, nadamo se svi da je ovo cifra, neka i ostane na 10 miliona evra, pa verujem da će mnogo pomoći i... Ne samo Gavrilu. Dakle, Gavrilu je potrebno još 2 miliona evra u stvari da bi krenuo sa lečenjem. Kakav je taj lek? Koji je to lek koji košta 2,5 miliona evra? Šta vam kažu lekari? Pa to je genska terapija Zolgensma. Ona se prima u inostranstvu. Postoji od 20. maja 2020. u zemljama Evropske unije. Mi se nadamo da će... Idemo u stvari na to da Gavrilo primi Zolgensmu u Evropi. Sada još uvek nismo sigurni koja će to zemlja biti, ali bit će neka zemlja Evropi. Dobro. I dakle, kad primi tu terapiju, šta vam kažu onda lekari? Kako ide ceo proces lečenja? Pa posle terapije Gavrilo će imati fizikalne i okupacione tretmane i nadamo se uz dosta vežbe i Božju pomoć da će Gavrilo postići ono što jedno dete može dostići u njegovom uzrastu. Dobro, dakle, to je lek koji vraća i veru i nadu i to je lek koji može da omogući vašem sinu normalno detinjstvo bez bolova i bez problema, je li tako? Ja to tako razumem. Da, da. Da, pa je. Kažite mi, šta biste vi rekli ovoga jutra Đorđu? Da, ja želim da se Đorđu puno zahvalim na ovom gestu. Ja mislim da on čak i nije svestan koliko je nama dao nade da će Gavrilo što pre primiti tu terapiju i da će biti dobro, da vratio nam i veru u ljude, u... Ja ne znam stvarno šta bih mu više rekla. Ja sam eto sinoć prvi put videla njega na televiziji i onako baš sam bila i njegovim govorom, gestom i načinom na kojim je došao na ideju da uzme traku i licitira za Gavrila, tako da sam stvarno neizmjerno samo zahvalna. Da. I drago mi je da smo vas spojili, evo, mi ovoga jutra, pa barem i putem ovog video poziva. Znači šta, tresu mi se ruke, nemojte da neko dođe da slučajno pomisli da to može da uzme. I mnogo vam hvala što ste i došli ovoga jutra i mnogo hvala vama, Nevena, što ste se uključili. Šta su vaše želje u životu? Gde vidite sebe za 10 godina? To je malo teško. Pa vidim sebe, naravno da ostanem vatrogasac kao što je i sada. Želim da napredujem u karijeri i ne znam, eto. Da ima malo sina, dete, još jednu bebu i tako. To su neki planovi. Dobro, divno. To su najlepši mogući planovi, a vama želim, bez obzira na to što ste rekli da je Đorđe jedan od najboljih koji se pojavio u poslednjih 10 godina, da imate mnogo Đorđe u okviru vaše jedinice. Hvala vam na gostovanju. Da vidimo, samo da se nije nešto promenilo, Đorđe, tokom vaše gostovanja. Nije i dalje 1.280.170.000. E, to je cifra, još 2 dana i 1 sat traje licitacija.